prva za danas, mala potočarica na MEPS jedinicu. Čekaj, stamo. Evo je jedna lepa potočarka, uhvatila je za evo stamo. Maletka. E, vidite šta je uzela jedinicu, mala. Ajde maletka u pilot. Ovo je potočarica, jedna lepa za ovu rečicu. Evo jedna maletska potočarica, malo veća od onih. Ovo je žuti lepsić. Evo. Stavamo. Dobra. Dobra jedna. Baš dobra. Evo s nama. Evo je lep mir. Evo je. Odjemo kaj. Evo zdravi, završio sam današnje pecanje, uhvatio sam 4 ili 5 potočnih pastrnke, jednu lepo 25 cm. Pa toliko od mene danas, pozdrav od Aleksandra Kolarevića.